I pozdrav svima ljudi, i Merson ovdje. Danas ćemo igrati Zombie Catchers, da malo lovimo zombije. Malo ćemo da lovimo zombije pa da pravimo sok od njih. Ne pojma kako ti ljudi što kupuju taj sok mogu da piju. Sad ovo neka voda od zombija. Kako oni to mogu da piju? Ja to nikad ne bi ni probao. Čekaj, koliko mi fali? 3500. Malo fali. I zato idemo da se borimo. Ljudi, da uvatimo te zombije. Njega moram da uvatimo. Uvek kad tražim neke zombije, ja slučajno što letim s tim Jackpack, uvek kad slučajno poletim, ja se udarim s njima i oni mi pobegnu. I ne mogu da ih stignem i onda u šumu odu. I sad ako budu najjači, najveći. Uvek su, tako ponekad imaju i kante i ono drvo kao oko sebe šta je već. Neko delo od drveta. Ups, vidite. I tako moram da iskoristim onu mrežu. Dobro, ajmo na drugo. Imam. Tako. Tako, 14. I da, tu je sladoled onaj. Mogu da sad napravim sladoled od te dvojci i ove dvojice. Ali tu troje sat vremena, najde. I njih će stavimo da prave sok od njih. I ajmo. Andrej, stišaj to malo. Ajmo da lovimo zombije. Op. Kako bajca izašla? Opa! Sad mogu nešto, šta biše to radi? Nešto za te kao da pravim. To moram ovako, pa, uvatio sam ih. To sam morao da uradim zato što je taj zombi sa čekićem. Pa moram njega da uvek, kad ima trojica, on je tu kod njih negde. Uvek moram da, i sad ću ih pustim da pravim uzak. I da uvek moram da bacim mrežu. Sad. Ja sam mislio da ću ga uvatim jednu dvojku. I sad njega. Nisam stigao. Jesam stigao da ga upucam. Imamo ljudi još jedan taj dron. Evo da se pravi sok od njih. Tu. Tu 2. Sad imam 5 ova. Da bi se brže da bi stavio ovdje zombije. 1, 2, 3. I ove ovdje. Potom bilo je skoro pa pri kraju. Idemo za još jedan dron nam ostao. Aj, please da tu budu neki oni jaki. Dobro, 3, da li će da bude s tiskrantom? A tek je glupo tako kad ih ima dvojica. Moji ste oba trojica. Nigde nema bežanja od mene. Nigde. I nećeš da ga uvatiš. Da mi pobegnu u šumu. Nećeš da ga uvatiš u moronu jedan. Tu si. Njega mogu da radim. Vidite, to skida 5. Jo, malo mi fali, čekaj, 6 i 5, 11, dobro, znači fali mi još 11, fali mi još 11 zombija, svih, da bi dobio taj štit. Košta 2000. I prošli put sam imao 5. A šta nam je ovdje? 4000.
Bože mi se čuje. Šta mi daju toliko da plaćam, bre? Pa dobro, ja sam jedan imao 9. Pa sam onda, ali mi onda brat izbrisao. A dobio sam novog zombija. To je na kuhinji. Ja sam stigao do ovog zadnjeg. U prvom redu. Zadnjeg. I brat morao da mi izbriše. Naravno. Što je nenormalan. Idemo tu. Malo fali. Malo. I... ljudi. Kako moram to da radim? Šta ću ovo da pređem? I ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, ostavite like i subscribeujte se i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!